Ćao svima i dobrodošli u još jedno izdanje emisije, ali ovoga puta jedno specijalno izdanje. Danas je nešto veoma bitno. Danas je našem najvernijem navijaču rođendan. Dečaku kojem su crveno-bele boje u srcu. Dečaku koji nas neumorno prati i verno bodri na svim događajima. Okupili smo stoga ovde deo CZV eSports kolektiva. Tu su Beki, Flegma, Mero Uz, Sara i Krunalex. Odlučili smo da iznenadimo Pavla i odnesemo mu rođendanske poklone. Pavle ne zna ništa u ovome i jedva čekamo da vidimo njegovu reakciju. Stoga idemo da vidimo odmah kako će to izgledati. Fortnite, Fifu, na Xboxu igramo igrice. Pavle, ja bih još jednom ti čestitam 11. rođendan, da budeš živ, zdrav i da budeš dobar kao Luka u igricama. Evo ovako, interesuje me, kako si se osjećao kad se otvorio vrata, jer ti nisi očekivao nas, je li tako? Da. Pa osjećaj je bio neverovatan i krenuo sam da drhtim i dalje drhtim i ne verujem da se ovo dešava uopšte. Verujem. Jesi se sada malo osvestio? Pa da, jesam. Jel slaviš rođendan sa drugarima, je li tako? Pa ne slavim sa drugarima, slavim kući i dolaze kumovi, gosti još, i eto. Pošto si upoznao sad Luku, upoznao si ga i na ABL-u, je li tako? Da. Šta te zanima o Luki? Šta bi volio da ga pitaš? Šta bi volio da saznaš? Pa volio bi da saznam kako je tako postao dobar u LoL-u. To me zanima jedino, jer želim da postane kao on. Luka, izvoli. Pa, pre svega, pored velikog truda i zalaganja koje, ako želiš nešto da ostvariš, potreban je donekle talent, to stoji. Ali ako se trudiš, radiš i sve će ti se u životu ostvariti, tako da samo pravim stabilnim koracima i sve će ti se u životu ostvariti. Također, probaj da pratiš što više igrača kako igraju, probaj da pratiš... Šta ti najviše leži od pozicija koje voliš da igraš i tako će ti se sve u kosi se složiti i bit ćeš najbolji. Jel ti igraš mid kao Luka? Igram mid i top. A šta najviše? Koje heroje najviše voliš? Pa volim da igram, trebam da kupim još neko ili niko kako god. Koja je tek izašla, volim da igram Zoe i volim da igram Tima na topu.
Timu, otkud timu? Niko ne igra tima. Pa niko ne igra tima. Ja, meni je brat kupio, kad smo dobili CBL, dobili smo RP. I kupio mi je Omega Squad tima i onda sam počeo da menjam tima. Evo ovdje možemo da vidimo i ljubav tvoju prema Zvezdi, jel tako? Na IBL-u si bio na Bini sa Delićem. Kako ti je bilo? Bilo mi je fantastično i tu nisam verovao da ću izaći i Delić me je brzo zgotivio i ja sam njega uvek sam gotivio, ali kad me je vidio sa Zvezdinim dresom i sve i sa Zvezdinom majicom, on je rekao da će da me izvede na Binu. Meni je to bilo neverovatno, slikao sam se i sa svim igračima. Najbolje mi je bilo kad sam se upoznao sa Lukom. A Luka ti je nešto poklonio na IBL, je li tako? Da. Ne vidimo. A to je taj dres tu. Jeste. Tu je njegov dres. Eto. Luka, ništa, srećan rođendan još jedan put. Želimo ti sreću možda u nekoj LOL karijeri, je li tako? Idemo sad da se počastimo, da uživamo malo u torti. Mislim, daj mi se želju. Bravo! Pao na pamet, da bih moj bigu nadjeli. Ne. Ovo je vrata mi baš pomoć. Dobre. Pavle je umeđu vremenu izazvao našu zvezdu FIFA Bekija. Jedan okršaj u FIFA, pa idemo da vidimo kako teče borba. Ajde! I... eee! Ma, može. Moja omiljena igra. Evo, upravo se završila i Pavlova rođendanska žurka. Mi smo definitivno uživali, a posebno u torti. Odjevnu reč, naravno, pružam Pavlu. Izvoli! Hvala što ste nas gledali do kraja i zapratite nas na CZV Sports YouTube-u, Facebooku i Instagramu. To je to, čuli ste. Morate da ga poslušate, danas moj rođendan. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!